A pa već sam ja pitao. Slušaj, dečki sa RTL televizije, ja sam rekao da je najbolji kuhar, kaže bi li mi mogli snimiti njega malo i ono tamo. Reku, ne ljutiš čovjek, ne ljutiš. Hajde tamo kaj sad, hajde malo. Hajde sad samo malo. Hajde, to će biti prilog jedan onome in magazinu. Ne, znaš što? RTL nije Hrvatska. RTL nije HTV. Hajde sad s njegov tamo, sad malo snim. Eto. Pa gdje je to? Pa nije to ni blizu još gotovo. Ma kako? To se tek priprema, a šta će ići u to? Jes, ne znam ja šta će to nešto. Će teletina neka, nešto. Jagnjetina kakva je ispod peke. Sada se i jagnjetina. Ali su vas pohvalili kao najbolje kuhara na Uni. Pa pusti i kraj. Znači da se zafrkavaju malo više. Ja, ovdje je 10 stupnjeva hladnije nego gore.